Nažalost, po našim selima sve češće se dešavaju beskrupulozne krađe. Neko može da to karakteriše kao sitne krađe u odnosu na neke druge lopovluke kojima smo svedoci. Međutim, za ljude kojima se život vrati deceniju unazad i kojima ukradu ono što su godinama stvarali, to je prava katastrofa. Porodica Davidović iz sela Vračev Gaj kod Bele crkve se bavi uzgojem ovaca, ali su im u proteklom periodu više ovaca ukrali nego što su oni uspeli da odgoji i nije im lako da o tome govore. Ćale spava ovde na farmi i kad se probudi oko pola pet, on ide na posao rano oko pet sati i probudio se, kapija otvorena, ovaca nema. I mi smo mislili da je ostavio kapiju otvorenu, da su ovce izašle, tražili smo ceo dan i nema ovaca. Prijavili smo policiji, policija nije bila do sada, prošlo je mesec dana od toga. Sutradan, mi smo tražili taj dan i sutra ceo dan, do uveče ja sam tražio. Nismo našli ovce, nismo našli nikakav trag. Sutradan su komši na 50 metra nestalo 32 ovce, sjagnjene i jedan ovac. I nama su nestale 18 šiljažadi, a ostalo mi u oboru 3 ovna i 5 šiljažadi. Izađem da namirim ove Ilde Franc i da idem na posao, pa kreće završac. Kad sam ja izašao napolje, vidim kapija otvorena, metar i po, krilo otvoren. Gledam, tri ovna leže i oko 8-9 komada šiljažad. Nema mi se, treba da imam 27 šiljažad, nema 18 komada. Ja, a više, da mogu mi se pričam. Akcija policije je u najmanju ruku bila čudna, tako da su neki pripadnici MUP-a pokazali da su apsolutno nezainteresovani za ovo što se dogodilo. Posebno razočarenje za porodicu Davidović je što se ove krađe događaju redovno. 13 kg sam ja ostavio od ovde do sad. I svaku noć nema ne mogu ne ostao. Prosto ne mogu. Sve me jedna, sve razmišljam. Da će ne dođe opet. Nama su pet puta krali ovce. Znači po 10 komada, po 15, sve šilježa preko 50 kila. Pet puta, sve ukupno oko 60 ovaca, možda malo više. 63. To 60 kod nas, kod komšije, jednom 40 komada. Sve ukupno. Znači 4, 5 puta su nam krali. I to je sve, znači nama treba kupac da dođe sutra, nama uveče ne stanu ovce. Prate nas, odemo kući da ručamo, da večeramo, ovaca ostane ili čekaju da zaspijemo. Jednom su nam na Uskrs, u podne na Uskrs. Znači, ćale je došao kući da ruča, vratio se, tragovi od kola do kapije. Zovemo policiju, sve, oni su ih našli, to je bilo oko 12 sati, pola jedan. Našli su ih u 6 sati sa slamom u gepeku, noge od djubreta, prljave, ali nisu našli ovci, kažu nikom ništa. Krađe u opštini Bela crkva su postale uobičajene, tako da se krađa ovaca dogodila i komšija.